Četiri. Ovaj, hoćemo, u koje ćemo mesto dalje, Mare? A ne znam, a ja bi čekao ovde, mislim, napolju. Išao bi, po zoni bi išao. Ajde. Čekaj da vidim gde možemo. Mislite, naći nešto za heal to, bro. Hoću. Imam ja painkiller, hoću ti dam, bro. Imam bandaža dosta. Ajmo ovam. Obeleži. Ajde. Smo čas, idemo. Intrigira me s kim se onaj lik roko, brat. S nekim se on pucao. Evo je lada, bo. Kako sam glup, ti dva put promašio. A evo su dole likovi, evo su dole likovi. Gde? Obeleži se. E, ima neko i vamo. Sa desne strane. U, ima neko iza mene, braćo moje i roko. Jebo sam ti mater. Pičku. Jebate kako ne umre, od dva hitca brate ne umre jebate. Tvrd ima oklop brate. E neko puca je ovdje. Dole. A ne vidim gde, u kući, da li u kući? Bravo bre, sad le mađio. Onako. Šta sam popio? Nemoj mare sledeća. E braćo, nekog ima dole niz put, to je problem. Dole imaš još jedna ova lada, po nastavku ima dole jedna lada. Ovo gde smo obeležili, kad dole. Sajt, tu su, bili su kod ovih kola, sad su se negde pomerili, to je problem. A ne, a kurac pitaj gde su. Polako, čekaj, smo svi blizu, jesmo? Jesmo. Hoće da uđemo ovo u kuću. Ajde. Ajde dole u to selo. Bravo, momci. Ušao. Za sad ne vidim nikog, brate. Za sad. To vi jeste. Jeste. Mi. Dobro. Rana strojka još nekom ako treba ima unutra. Dobre mi, reci skop 4, dobre. E, a nećemo mnogo se zadržavamo. Nećemo, beleži dalje da idemo, brat. Evo, čekaj. Mogli bi ovo mesto što sam ja beležio, dobro? Ajde. Mislim da su tamo. Ja, pomerajte i vaše markere da svakom trenutku znate da idete. Ajde, pomeri se. E, to je taman u zoni. Dobro se kreće. Ajmo, krećemo se, samo pazite, idite iza stena i snimajte. Znači, vrlo je moguće da... Bio je neki lik dole, na njih su pucali ovi naši prvo. Ne znam, desno ono, veliko što vidite je veliko mesto, tako da tamo možda ima neko. Dobro je što se vas dvojica krećete zajedno, to je pametno isto. Kako mi se to čuje strujica, brate? Uzimaj te smokove, Srđane. Uzmi. Ja imam granat. E, samo gledajte gde se puca. Neko roka dole, niz put. Ma bit će rokanje oko ovog mosta, brate, sigurno. Ček da vidim ovdje, da mogu da ih snimim. Ja ne vidim. Ne vidim ih, ne ja. Aha, vidim lika. Koga si pucao, mislite? Leđa, ala. Sa leđa, a? Da. Evo ga lik ide. Recite mi, brate, broj, ne vidim ih uopšte. Evo ga ovdje, znači ide. Kako ću ga ovdje reći?
gotov. Ima neko sa ove strane na 75. E, ali neko ima s druge strane mosta, pa sam ih pucao, tu sam se bio. A ovdje ima kod nas neko ljudi. Eno ga lik na 190. Vamo. Gdje se markirao. Ima ljudi inače s druge strane mosta. Neće markirati. A tamo gdje je... Gdje je Lada, vidite Ladu. Ovo je. Bravo, mislite. Tebra, pogađam ribu dva put, umri, više idi u pijenu. Bravo, mislite bro. Samo ja ne vidim gdje rokate ni jednog. Znači iza nas ima, da znate. Šta je iza, brate? Iza tebe. Znači kaputu, da. Znači 300 i nešto, 250. Na putu i gledam. 250. Ja sam inače gledao s druge strane mosta, isto bio neko. Ovaj, pa sam ih roko, ne mogu da dobacim. Do... Jednog lik. E. Na 175. Aha, vim. Evo ga. Bravo kogo da je. Bravo. Znači nokovana je bila, znači možda imaš neko tu polako. Tu ih je. E sad ima. Iza leđa, kako zona dolazi, dolaze nam ljudi. Da. Stojite po kućama, znači pazite. U stvari sačekajte, oni će morati niz, oni su... Da, oni moraju ka nama moraju. O majku. Ali brate, čekaj, na onog mosta mi ćemo morati da pređemo. To me jebe, brate. To je sranje. A, ne moramo još. A bolje da niko nema iza moramo. Nas, brate. A ne moramo još. I dalje ne vidim nikoga. Eno ga lik gore. Bravo, mister. Koliko imaš kilona, mister? Pet. Ja 4. Ja 2, ostano 2. A neko će još tu dođe. Bravo, Igi. De Igi. Preko mosta šta? Ne, evo ga ovdje. Bravo Igore. Popio jedinu jednu. Pa lepo smo ih mi sve izređali, brate. Polako. Hoćemo niže. De niže. Ti čekaj ovdje još malo. Zašto će još da ih najedi, ja ti. Na 30 sekundi morat ćemo kad ove. Šta? Ja sam inače snimio skroz s druge strane mosta kad se spustiš dole. A dobro, most je u pizdi materine sređeni. Pa, brate, morat ćeš pre... Šta se... I tu i pucaju, kad samo i pucaju tu. A brate, sad sigurno su izašli iz zone, svi. Jer ne vjerujem da neko može toliko da bude u zoni. Dobro, reci gdje da idemo, brate. Pa ništa, možemo da idemo u ovo mesto. Koje? Ili ovde, ili tu, uz put, ili ovo, ima viš neki prelaz bi trebalo da ima. Ajde, idemo tu. Ajde. E, a samo recite, ako nije previše hitan da gubite, samo recite gdje je neko. Dobro. Neko puca tamo na levo se puca. Ajmo, mi idemo dole desno u šumu. Pusti ih nek se roka, oni se pucaju s ovima preko mosta. Znači dok se spuštate, potrajte sve vreme moti. Zato što su tamo negdje. Sigurno. I neko puca sa supresorom. Pogledajte da neko... A eno ga lik tačno ispred nas, tačno ispred... Gdje, u kampu? Ne, u kampu, s druge strane mosta. Ali dok mi dođemo do kampa, moguće vidim. Da će da... Aha, vidim ga. Evo ga lik, evo na 295. Trči. Da, ovo što trči preko puta. Kurče, kamp. Znaš kada ću da ga ubijem, oću kurac. Ja, braći moje, ne vidim te. Ni ja ne vidim. Ništa. Uđite u kamp, kurac. Evo ga lik. Aha, eno da. Gdje? Na? Evo, kliknu sam. Kurac, ne vidim ga od drveća, jebem mater. Tu su, brate, svi se rokaju kod ovog mosta. Znači, aha vidim.
Ali neće da stanu, mamu im. Bravo, Mare. Ne mora da stane. Igore, pazi na preko mosta da te neko ne roka. Ja ga... Pička ti, mater. Srđene, sakri se, jebote. Sakrio sam se, vidim. Nisam baš sigurno. Znači, gledajte ka mostu, levo i desno, ono, ispod mosta. A, leđan, čuva neko. Čuvam ja leđa. Ajde. Nema nikog leđa, brate. Dobro. Znači, kod mosta su, posmatrajte... Eno ga lik na 200, alo ljudi. Kod kuće na 200, sišao s mosta. Bravo. Gde si mislio? Čekaj, ušao kod ovih šatora. Znači, na 200 kod mosta, ljudi. Pa, ovo je neko iza leđa, neko iza leđa. Čekaj, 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 čekaj. Evo, gledam, gledam. Dođi da meri evo je jedan, ala. Jesi iza, evo, dolazim ja. Dobro je, bravo, Igor, rešio si tog koje... Ko je roko od iza. Evo što je vas. Znači ima lik na mostu, ljudi. Gledajte kod mosta, ispod mosta, dole, ispod mosta na 200. Mosta, dvojica, nije jedan, samo dvojica su tu. Ujebujemo mater. Eno ga iza mosta, otišao iza mosta na 200, znači iza ove centralne na mostu. Volio da ga skinjem. Ne vidim ko malo. Iza ove, iza ovog sranja je. Ajde, proviri glavom malo ti. Prema što zona dođe. Ne vidim. Si ga obeležio, Mare? Nisi. Šta kliknem? Ovo. Evo, mouse, evo, mouse. Evo, beleži se. Znači tamo iza je, sad ne znam da pomerio se verovatno. Neći. A je na mostu da se bra? Bio je iza, znači iza ove desne osovine mosta. Znam, znam, tu bi je kod Viktena. Da, ali ga nema više. A... Evo već, idem. Ovo je, pratite mene, idite do... Misli si se healovo, ti si healovo, ti. Yes. Mamu ti jebe. Ja sam prešao na drugu stranu i nema kap, za sad. Ajde, ja prvo. Ništa, moramo. Pređite tu. Moramo do te kuće gde je Srđan. Tu je početak zone, ja čekam vas kod kuće, pa... Pa požuriti, imate 4 sekunde, bukvalno. Ja, kako mi je razjebo... Pancir... Jebat ću ga ustaje. Jel to vi idete? To ste vi. Gledam ka mostu, nema ih, mamo im jebam. Aj, pokrivaj. Moramo još... Ajde, obeleži dalje da idemo. Ćemo ovo mesto dalje od njih, u pičke materine, mare. Možemo vamo. Ajde. Okay, ajde, tu. Idemo ka tamo. Pažljivo. Pa, puca neko. Pazi, vrati se, vrati se, nemoj da budiš na otvoreno. To neko zuva sa... Supresorom. Da. Ajde, ajde roka je nama. Znači, ima li neko? Aha, vidi. Bravo, da, mislim, bravo. Ne znam koga si roko, ali bravo. Aha, tu su, evo i tačno iza ovih jedna, tu su dvojica. Evo ga lik na 150, alo. Vidio sam, obeležio sam ga, evo ga. Znači, prva stena gore. Na 150. Eno ga viri, mamu mu jebem. Opa. Iza leđa, iza, ne, nije. Roka sam nekim, čekaj ću nekim, ali... U, trče dole, trče dole. Gdje su? Gdje pucati? Ne bra, ne bra. Na 145 dolazi ka nama. Ha, vidim. I evo sad sam morao da ga... Ubili? Ne, eno ga trči gore.
gdje gore? Na 195, bravo mister, ne znam da si njega nokovo. A na 200, nisam. Na 200 lik je trčao gore, iznad nas. A moramo i mi, moram ja zapravo. Pomerite se samo malo. Znači lik je trčao iznad. Tu u sređene Igore, na tu stranu, sad će doći tu od nekle. Nije pička. Jel ga vidite? Ne. Moramo u zonu, alo. E, čekaj. Još. Čekaj, ne moramo, možemo na četku. Evo ga lik. De? 170 iza stene, ja sam ga pogodio i ono je mene istovremeno, s Kenjom je pancir. Iza koje stene? Stene na 170, matori, znači ispred tebe je jedan. Ova. Ova ja, ona se hila. Uuu, nije, on je negdje iznad te, bravo, brno je. Je, evo ga, brati, istuče jednog. Otišao je motorom. Neko puca još. Ne, neko me rokao dozgo, brate. Kenjo mi je skroz helmet, pička mu materi. Debra, ima neko gore, to me jebe. Da, da. Ništa, moramo ka zoni, ljudi. Da, moramo krenemo odmah, brate, šta radim. Pa ništa, ajmo, ali ajmo dalje čakvi. Tamo, trči tamo, ajde. Je zapalio, miste, si tu miste. E, alo, evo ga ovaj auto, ćemo auto, nećemo. Ma jok bre, šta ćemo s auto? Mislim, idi ti gore automa ko ćeš jebi ga pokriveno s odozgo. E, momci, ima dimna bomba gore, vidite vi. Za 260. Igore, s leve strane tvoje, tako da pazi. E, viš? Opa. Gore je lik, Igore, pazi. Ali ne znam gde. Ovo, kako su me razvalili i pancir i sve, jedan, znači, ljubo. Znači gore ima ispred nas. Ne. E, tu je loot, alo. Tu je loot kod nas, mare. Zato je ovdje sad gužvanjac. Pa momci ima trojica likova pored nas četvorice, da znate. Je živo. Sad sam... Samo polako. Evo polako, braće, moramo da se kreće. Uf, trči. Evo i dva lika kod mene, tri lika, alo ljudi. Ubiće me ispred mene. Ili ih vidite? Na 290. Vidim, samo... Evo ih tu, znači... Sad ih ne vidim, jedan je mat. Majku ti jebem umre. Healuj se. Dobro. Si živ, Srki? Srđene, pomozi mu, brate. Evo, dolazim te, bro. Brate, još jedan lik je ostao, Srki. Da. Znači... Znam, pitao sam... Ujebote, gdje je u pičku? Ono ima belo ono govno. Pa zato ne možeš da ga vidiš. Jesi ga snimio, mister? Ne, brate. Ima ono belo delo, ono sranje. Ne, čekaj, spuštamo se dole da budemo bliži zon. A dole, negdje dole, on je u zoni, malo mu jebem. Pocepo mi je sve te, bra. Eno ga levo, miste, na 345. Tako, tu, znači, na tu stranu. Pa evo ga, vidio sam ga, iza ove dve stene. Malo desno, dve stene. E tu, bravo, to, eto ga. Evo ga, vidio. Aaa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 a
Hoću.